Liga Hercegovine 2021. Širokobriješki predstavnik ekipa Knešpolja. Mi smo se došli samo zajebavat, ale, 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 mi smo došli sa rezultata, mi smo se došli samo zajebavat, ale, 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 ale. Dosta razloga za slavlje u redovima Knešpolja, a mi ćemo završiti. Gradi prvak plaskači, ona mori nema. Stajte si, kada zagrli, niko neće Knešpolju, do finala sveta. Mi smo na vas ponosni, zajedno smo sada svi, mi smo sve.